presented to you. Dobar, dobar. Ajmo bez prednjeg svjetla, možemo samo da nemamo refleksova. I tak će biti kao kad oni spavaju, bit će mrak naprijed. Da. I što ćemo jedan je toliko brutalno pucat, a drugima ne. Da, brutalno. Ali dim zapravo ne zlavi. Dobar je. A dobro, dim sad nema puno. Ali bit će dima. Sad ćemo ovo ovaj prebrzo sad. Da, da. Previše. Ovo je mi pobegli. Ovo si je tako brutalno. Premočno je bilo, pa prebliz ste bil. Po moje, no, ne vem, zdaj, kako tako je. Veste, to reagira 10 sekund, pa pa začne, recimo, ali pa koliko nas pa čas, ne. Vete, a vidite, kako je zdaj. Ja. Da, ovo je malo previše bilo vode. A više ova sredina sad ostane onak blaga i to mi je dobro. Jer oni pucaju sa strane, sredina će uvijek ostati najžešće i bit će onako skalpče i onda će oni proći kroz put. Sredina si manje što štrica. Ja, sredina si manje. Ali dobro je da sredina bude malo manje, da ostane ovako. To vama ne smeta? Pa ne da ostane potpuno, ali dobro da se, bar po meni,